A sada, dragi posetioci, nova zvezda disko hita, Mira Kosovka. Sednem, imam karta. Ti, drug, znaš gde da sednem? Ne, tamo ne. Ja ne znam gde da sednem. Hoćeš mi pomoći, drugarica? Ma kako, šta sada? Ajde, ti, drug, gde da sednem? Sanjam samo tebe, celi život tvoj. Moramo da razgovaramo. Molim te, pusti me na miru. Ma znam da nije trenutak. Pusti me na miru. Ti postaješ histerična. Da, postajem histerična pored tebe. Ju, pa gledaj. Pa ti... E, Smole, slušaj. Kad izađem iz ovog, znaš, začementirat ću ti jaja. Ja ti kažem... Lata ti jaj! Je li ova najava u redu? Da, da, da. Jo, znaš šta, kad izađem... Tiše! Smele bubrige da...